Meni je zaista drago da evo danas jedan od rezultata višegodišnjeg rada Vlade Republike Srbije, moram da vam kažem, od 2014. godine, kada sam postala nacionalni IPA koordinator i ministar za evropske integracije, moj prvi zadatak je bio da, dakle, oslobodimo mogućnost i sredstva koja su bila zakočena zbog nekih pogrešnih poteza prethodnih vlada koja su stajala Srbiji na raspolaganju, a to je korišćenje IPARD-a, dakle IPA fondova namenjenih za razvoj poljoprivredne proizvodnje i upravo smo bili 2014. tražili prvo zgradu da prebacimo upravu za agrarna plaćanja koja je dugo bila ovde u Šapcu, iako je uslov Evropske komisije da bi Srbija dobila novac bilo da bude premeštena u administrativni centar Beograda. Kasnije je to 2016. moj kolega Nedimović je realizovao i mi smo oslobodili tih 175 miliona evra za sedmogodišnji period, dakle 2014-2020. Jedan od projekata, evo vidimo, je i ovako jedan dobar i uspešan projekat koji je domaćin Jakovljević, čini mi se i zaista, rekla bih, čovek sa vizijom i preduzetnik koji se ne plaši da uđe u proces promene, a proces promene nas čeka upravo u pogledu, dakle, korišćenja obnovljivih izvora energije i uopšte svega onoga što je zelena agenda za celu Evropu, pa naravno i za Srbiju. Ono što nam sledi, to je, dakle, novi sedmogodišnji period, to je 2021-2027. I trebalo bi da nam bude dostupno 288 miliona evra granta upravo za projekte iz oblasti poljoprivrede, ali sa naglaskom i bit će oko 40% tih sredstava namenjeno, dakle, podizanju učešća obnovljivih izvora energije i tog zelenog, ako možemo da nazovemo, zelene poljoprivrede i zelenog agrobiznisa. I upravo mislim da je ovaj primer danas zaista dobar i kao poziv svim drugim poljoprivrednim proizvođačima i registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima da se zainteresuju, da se obuče, jer imamo zaista i radionice, radi to i Ministarstvo za poljoprivrede i Ministarstvo za evropske integracije, jer moramo da podignemo kapacitete na lokalnom nivou, da ti projekti budu spremni. Jedna od važnih stvari je da svi objekti imaju upotrebnu dozvolu. Evo, gospodin Jakovljević je objasnio da je lakše dobio novac zato što je u trenutku kada je aplicirao, svi njegovi objekti su imali upotrebnu dozvolu. I to je znatno olakšalo pripremu aplikacije i mogućnost da dobije novac. Dakle, to su neke konkretne, važne stvari koje mislim da naši ljudi koji su zainteresovani za ova sredstva treba da imaju na umu i da radimo na tome sve više i, ja bih rekla, zajednički od lokalnog nivoa, dakle lokalnih samouprava, regionalnih razvojnih agencija, naravno do najvišeg republičkog nivoa. Ono što želim da kažem, to je da će u ovoj novoj perspektivi, o kojoj sam govorila, IPARD 3, dakle 2021-2027, posebno biti obraćena pažnja i posebno podržani projekti koji će se ticati, dakle, rodne ravnopravnosti, dakle, u pogledu onih projekata koji podržavaju učešće žena u poljoprivrednoj proizvodnji i kao, ja bih rekla, važnih, a još uvek, rekla bih, zanemarenih na neki način značajnih faktora razvoja poljoprivredne proizvodnje. Mi danas imamo samo u ovim projektima koji su do sada, dakle, aplicirani oko 23% žena koje su aplicirale za, dakle, projekte iz ove oblasti, a mislim da bi to trebalo da bude mnogo više i na to će posebno biti obraćena pažnja, kao i za mlade. Jer danas imamo bukvalno otprilike nekih, ja sad ne znam tačan procenat, ali svaki 14. koji je aplicirao ima manje od 40 godina. Dakle, za projekte iz oblasti poljoprivredne proizvodnje. Prosečna starost, dakle, vlasnika poljoprivrednih domaćinstava koji su i gazdinstava koji su aplicirali je 61 godina. Znači, morat ćemo da idemo, a već smo dosta unapredili, sa ovim novcem u idućem sedmogodišnjom periodu, da upravo podstaknemo i mlade koji će na taj način ostajati i na zemlji, ostajati na selu. To je ono o čemu svi pričamo, i podstaći poljoprivrednu proizvodnju i ravnomeran regionalni razvoj. To je ono o čemu pričamo godinama, ali da bi se to ostvarilo moramo da uđemo i u nove procese i u nove načine proizvodnje i zaista smatram da ova zelena agenda o kojoj svi mnogo pričamo nije nikakva apstraktna stvar. Evo, ovo vam je projekat iz zelene agende, ovo je način na koji, dakle, koristimo obnovljive izvore energije, dakle, koristimo sunčevu energiju da podignemo
učešće obnovljivih izvora energije u proizvodnji električne energije. Vidite i sami da je na svetskom tržištu došlo do znatnih poremećaja upravo u pogledu cene i gasa i električne energije. To se neće tek tako promeniti. To su izazovi koji su pred nama i zaista smatram da smo svi kao društvo i građani dužni i prema sebi i prema budućim generacijama da radimo na tome, da radimo na zaštiti životne sredine, da menjamo načine proizvodnje i potrošnje. Em ćemo biti konkurentni na svetskom tržištu, em ćemo čuvati zdravlje i ljudi i životne sredine i naravno da koristimo ono što nam je na raspolaganju kao zemlji koja pregovara članstvo, a to su fondovi, dakle, Evropske unije koji su grantovi i koji, dakle, znače da će svako od ljudi koji aplicira za određeni projekat dobiti veliki iznos granta, naravno uz neke povoljne kredite koji prate celu tu finansijsku konstrukciju i onda zaista smatram da bi bilo, poražavajuće da kao društvo i kao građani ne radimo zajednički na tome. Ja još jednom čestitam gospodinu Jakovljeviću i na viziji i na hrabrosti i na dobrom projektu i nadam se da će ovo postati praksa širom Srbije.